Dragi gledatelji, dobro mi došli u ovo ljetnje izdanje Atma podcasta. Ja sam Ines Žižić, pred vama je još jedan predivan Atma podcast sa mojim dragim gostom, evo već redovnim suradnikom, prijateljem, doktorom Nenadom Petkovićem. Nenade, dobro mi došao u Atma podcast. Dobro vas našao i veliki pozdrav za najjaču ekipu na Balkanu, kažu. I jako mi je drago da smo ponovo zajedno, stvarno uvek uživam, Ines, u razgovorima sa tobom. Također, obostrano je. Za gledatelje koji prvi put gledaju našeg Nenada, da se malo upoznamo, dr. Nenad Petković je transformacijski trener i stručnjak za PEAT psihoterapijsku metodu. Mi smo imali već dva vrlo gledana podcasta, ovo nam je treći put. Danas opet dolazimo sa super zanimljivim temama. Evo reću par nekih kao jedan trailer da ostanete s nama do kraja. Znači, razgovarat ćemo o univerzalnoj životnoj energiji, o odnosima i principu ogledala. Razgovarat ćemo o moći uvjerenja, o obilju i siromaštvu, o živcu, vagusu ili nervu vagusu, o stresu, anksioznosti, dobrom snu i naravno savjet kako možemo sebi pomoći. Ne samo riješiti probleme, nego živjeti život iz snova. Je li tako? Tako je, apsolutno. Pa prvo prije nego što mi zaronimo u ove naše fantastične teme, kako si ti meni, šta ima novo od zadnjeg puta, kakve su reakcije gledatelja na prethodna dva podcasta? Reakcije su neverovatne. Ja baš sam htjela da kažem i naravno nije slučajno da si me pitala sada. Od prvog našeg podcasta do danas ja živim jednu neverovatnu ekspanziju, pre svega unutrašnju, ali se naravno to preliva i na spolja, jer kako bi drugačije. Divne stvari se dešavaju, predivni ljudi dolaze. Još mi se javljaju od onog prvog podcasta, znači to se gleda non stop, nema ono kao bilo je pre, ne znam, 5 mjeseci. Tako da stvarno ja sam prezadovoljan i jako mi je drago zapravo da dolazimo do tolikog broja ljudi koji se bude, jer to nam je negdje cilj, zaista, da ljudi stvarno počnu da žive život, a ne da onako preživljavaju i samo da prođe, jer nije u tome poenta, stvarno. Tako da ja sam stvarno presrećan i mnogo radim, mnogo novih programa, o svemu ćemo tome naravno pričati večeras, kako ljudi mogu i na koji način ja mogu da im budem pomoć da svoj život zaista transformišu. Pa meni je toliko drago jer ti si meni toliko simpatičan, ja te ne mogu opisati, baš si mi ono ekstra simpatičan. Mislim, svi gosti su mi dragi na neki svoj način, ali ti si mi baš ono super simpa. Ovako, ajmo mi krenuti sa našim temama. Prvo je naravno krećemo od univerzalne životne energije, znači nešto jako važno. Što je u stvari to, kako bi to definirao i koji su ispravni načini, zdravi načini korištenja te univerzalne životne energije i na koji način je možda tračimo ili ne iskorištavamo u njenoj potpunosti? Da. Ovo je nešto što je meni, da kažem, najnovije došlo na mom nekom možda novom nivou svesti, svesnosti i baš sam zato hteo da super pitanje, da podelim tu neku svoju spoznaju sa ljudima. Šta je, mislim, kako možemo mi našim rečima zemaljskim da definišemo nešto što se ne da rečima opisati, nešto što je sve? Znači, šta je životna energija, šta je univerzalno informacijsko polje, to je sve. To je, znači, nema onoga što to nije. Neko to zove Bog, neko to zove život, ali to je sve. To je, znači, jedna večna, moćna, neograničena sila koja je stvorila sve, apsolutno sve što postoji, sve što vidimo i ne vidimo, i nas, i planete, i vasione, i mrava, znači sve što postoji zapravo stvara ta univerzalna životna sila, energija. I kako je meni došla ta, ja sam stalno tražio onako da dobijem što jasniju predstavu, koliko je to moguće, kažem, na nivou našeg uma koji je ograničen. Bukvalno mi se stvorila slika jednog velikog lonca gde vri sve onako i mi smo tu uronjeni, sve što postoji mi smo u tom loncu i oni balončići koji izlaze onako na površinu, to su naši mali ovozemaljski životi i oni bukvalno traju sa aspekta večnosti kao taj jedan mehur, eto toliko. A mi ovdje na zemlji živimo 70-80 godina ako imamo sreće i to traje dugo i teško i mučimo se silno, a zapravo to je samo jedno,
To je samo jedno malo iskustvo sa aspekta večnosti. I onda, kako ta sila čini i nas, znači mi smo deo toga, neraskidivi deo toga, mi smo ta ista sila, zamišljeno je kako bi bilo idealno da je stvarno koristimo u kreativne svrhe, u smislu kreiranja, jer mi jesmo kreatori i kreiramo svake sekunde, svojim fokusom. Znači, ali sada nastupa na scenu zapravo dualnost, jer mi živimo u svetu dualnosti, ova planeta je planeta dualnosti, znači sve ima svoju suprotnost. I kako bismo mi znali da imamo potrebu za nečim, ako prvo ne osetimo nedostatak, jel tako? Ali, i onda bi trebalo, kako je meni došla informacija, da to bude savršeno, čim osetite nedostatak, znači da osetiš potrebu za tim nečim, odmah se prelazi iz energije nedostatka u energiju toga nečega što želiš da stvoriš, da imaš, jel tako? I naravno, kako ta životna sila nema drugog nego da odgovori na našu potrebu, jer mi smo kreatori, mi upravljamo u svojoj realnosti tom životnom silom, znači stavimo fokus na to nešto što želimo i automatski se to, kada dovoljno energije uložimo i dovoljno energije aktiviramo, to se napravi kao iskustvo u našem životu, u našoj fizičkoj realnosti. Međutim, gde nastaje problem? To je ono što si rekla, gde traćimo energiju. Traćimo je i najveći broj ljudi živi tako što kad osete nedostatak, čitav svoj fokus stave upravo na taj osjećaj nedostatka. I ostaju zaglavljeni u nedostatku. Umesto da pređu energetski fokusom, fokus je, znači ono gde vi usmeravate svoju pažnju, na šta mislite, kako se osjećate, to je fokus. I umesto, znači, osetiš nedostatak, aha, to treba da ti bude trigger, super, znači, sada kreiram to nešto, što mi u ovom trenutku nedostaje. Međutim, kažem, ostaju ljudi zaglavljeni godinama u osjećaju nedostatka, u energiji nedostatka i pokušavaju iz te energije da stvore to nešto. A to tako ne ide, jer ta životna sila ne odgovara na ono šta ti govoriš na glas ili šta ti radiš u fizičkom svetu, nego na ono kako se ti osjećaš i koju energiju emituješ. Tako da, tu je glavni trik, znači poenta je da čim osetimo nedostatak, odmah osvestimo šta je to što želimo i šta je to šta nam je potrebno i stavimo čitav svoj fokus na to, na osjećaj da to već imamo, jer imamo. Mi uvek imamo sve što nam je potrebno. Zato što smo mi ta sila, kreativna, ta neograničena, moćna energija, to smo mi i mi uvek imamo. Znači, možemo da aktiviramo koju god hoćemo energiju da stvorimo ono što želimo kao iskustvo u svom životu. Tako da, to je glavni trik, izaći iz osjećaja nedostatka i ući u osjećaj, aktivirati energiju toga što želiš. Kada si dovoljno dugo u toj energiji, nema druge nego da to dobiješ u svom iskustvu. Možda nam možeš to plastičnije prikazati kroz nekakav primjer. Ajmo reći, ljudi se često najviše nerviraju zbog novca i financija. Možda kroz nekakav primjer pojasniti šta je to energija, uvjerenje u stvari da smo u nekom nedostatku ili siromaštvu ili šta god, a što bi bila s druge strane energija obilja, energija pozitive, kako se Da. postaviti? Da, apsolutno. Najveći problem kod ljudi u ovom fizičkom svetu je novac. Znači, tako smo nekako naučeni i tako smo formirali i usvojili ta neka uverenja da novca nema i da ga nikad nema dovoljno. I to uopšte nema veze sa tim koliko neko zaista ima novca na svom računu, jer i ljudi koji imaju novac, mogu da žive u tom osjećaju da nemaju dovoljno. I nikad dovoljno. A to je samo jedna iluzija, jedno uverenje prosto. Šta onda? Ljudi, znači, žive u tom uverenju da nema dovoljno i stalno osjećaju taj nedostatak novca o kome sam, nedostatak o kome sam pričao. Znači, žive u nedostatku i pokušavaju iz tog osjećaja nedostatka, iz te energije, da stvore nešto, da naprave neki novac, najčešće da zarade. To im je onako glavni način, ja ne znam ko nas je tome naučio ikada, da je jedini način da imaš novac tako što ćeš mukotrpno da radiš i da radiš ceo dan i da radiš tri posla,
da bi zaslužio i zaradio novac. To je najveća iluzija u kojoj ljudi žive. I mogu slobodno da kažem najveća glupost. I ja želim da ljude osvestim da to nije, ne da nije jedini put, nego da to uopšte nije put ka srećnom životu, jer ćete se pre ili kasnije razboleti. Znači, to nije način. Kada znamo da smo mi ta univerzalna životna energija i da ona čini nas, da smo to mi, da imamo istu tu moć stvaranja i kreiranja svega, kako onda uopšte možete da pomislite da postoji nedostatak novca, bilo čega? Pojam nedostatka je najveća iluzija u kojoj ljudi žive. Znači, nedostatak bilo čega, i zdravlja, i ljubavi, i novca, i ne znam, uspeha, karijera, šta god da ljudi žele, a osjećaju nedostatak, molim vas, osvestite se i probudite se, živite u iluziji, ne postoji nedostatak. Postoji samo obilje svega. Jer to obilje Savršeno rečeno. nastaje, to obilje nastaje upravo iz te životne energije. Ona je neograničena. Ona ne može da nestane, ne može da nedostaje. Kada to znate, onda stvarno možete da se osvestite da je uvek samo obilje, a to što ga vi ne živite u tom nekom trenutku, znači da imate uverenja koja vam blokiraju da aktivirate tu energiju obilja i da aktivirate tu energiju toga što želite. I upravo na tom mestu je fenomenalni značaj PEAT metoda koje radim sa ljudima, da se promene ta uverenja. Jednostavno, uverenja su ono programi po kojima mi funkcionišemo, kao kompjuteri, bukvalno. Znači, programirani smo po tom uverenju i tako živimo. To je naša istina. Van toga za nas ništa nije istina. I što je najgore, ta uverenja su ograničavajuća. Znači, to ne možeš, to nije moguće, to nije za tebe, moraš da zaslužiš. I ko zna, nisam dovoljno vredna, dobra, ne zaslužujem. U razne gluposti ljudi veruju. Znači, ja sada već sa toliko puno ljudi radim individualno i stvarno ljudi veruju u takve ono iluzije i tako žive. Jednostavno nisu svesni da tim verovanjem u gluposti oni kreiraju svoj život i svoje iskustva i žive teško. Tako da, obilje je jedino što je istina i što postoji u ovom univerzumu. Znači, i nema to je za mene, a to nije za tebe, to ja nisam, to je za neke druge. Podjednako je dostupno svakome, i onom beskućniku i onom milioneru. Podjednako. I zato ja imam super video na TikToku gde sam stavio onako baš jedan naslov da je siromaštvo nasledna bolest. Zanimljivo. Koliko hejtera, koliko... Mogu Mislim, misliti. ne puno, ali znaš, onda shvatiš zapravo da te neke negativne komentare stavljaju ljudi koji verovatno žive siromašno. I onda Da. sam ih tako sam ih tačno tamo gde ih boli, a to jeste poenta. Jer kako probuditi ljude ako mu malo ne staviš prst u ranu? Bar malo. Apsolutno, apsolutno. Zato što ljudi vole živjeti u toj ulozi žrtve, razbija se im balon, taj bubble žrtve, ka nije on kriv što je siromašan, jel? Nego to je to tako, država, Okolnosti, država, čača, mater, država, stric, ovo ono, razumiješ, sve samo da nisam ja. Interesantna mi je sama ta riječ uvjerenje, znači neko ti je to uvjerio te, znači to je program koji može biti najvjerovatnije od rođenja, od roditelja, može biti transgeneracijski, pretpostavljam. Ajmo malo popričati o korijenu, znači tih uvjerenja. Šta su u stvari uvjerenja, kako se ona mogu, kako bi rekla, transmutirati, promijeniti, pošto znamo da to ide jako duboko u podsvijest. Jeste, svaka naša ćelija, svaka naša stanica je programirana našim uverenjima. I verovali ili ne, nedavno sam isto čuo za tu, mislim, ne znam da li sam pročitao ili čuo, nije ni važno, uglavnom, funkcioniše, naše telo funkcioniše kao hologram. Znači, ono što mi verujemo na nivou našeg uma, to veruju naši organi u telu. I ako mi verujemo da postoji nedostatak, naše telo, naši organi će funkcionisati kao da postoji nedostatak i neće biti ta normalna razmena i saradnja u telu kao što treba da bude između organa, stanica, ćelija i tako dalje,
nego će biti nedostatak. I to je uzrok nastanka bolesti. Znači, naša uverenja definišu kompletno i naše telo i naš život. I lepo si rekla, to su uglavnom transgeneracijska uverenja, verovanja. Znači, veruješ u nešto, to je tvoja istina, ti to veruješ, a 99% tih stvari uopšte nije tačno. Znači, veruješ u nešto što nije istina, ali za tebe jeste. I, kažem, to se prenosi, ono, generacijski. I ja kažem ljudima koji dođu na moje programe, to su stvarno posebni ljudi i uvek im kažem, to važi i za mene, i za tebe, i za sve ljude koji se probude, koji su svesni, da li ste svesni koji je vaš značaj i koliko ste vi važni kada ste odlučili da zaustavite i da prekinete to transgeneracijsko prenošenje programa na svoju decu. Pa vi ste važni 20 kolena unazad tim ljudima. Kad sam to rekao na jednoj radionici, kad sam baš to izgovorio, da su oni važni, da oni prekidaju sada programe generacijske, meni se samo ugasio i Zoom i internet i sve. Znači, samo je nestao. Ja sam se vratio posle 2 minuta, oni su umrli od smeha i neko je prokomentarisao, ovo mora da je neki pradeda se sad bunio što mu prekidaš uverenja. Ali rekao, stvarno je tako. Tako da je moguće, naravno, i tu smo zbog toga. Svi koji se probude, koji žele da žive svesno, koji žele da uzmu život u svoje ruke, upravo su ljudi koji menjaju generacijske te obrasce. Kako se to menja? Pa nekada se to menjalo vrlo teško, kroz nekakve afirmacije koje si trebao mesecima da izgovaraš, da izgovaraš, da izgovaraš, da bi poverovao u nešto novo. Međutim, danas, hvala Bogu, baš ovo što ja radim s ljudima, pomaže ljudima da se vrlo brzo, bukvalno u sat vremena, ma i manje, reše nečega u što su verovali čitav život. Nekada treba više rada, ako su zaista neka korenska, ono, duboka uverenja. Inače, jedno uverenje utiče na sva polja života, bukvalno. Ako ti veruješ da nemaš, da postoji nedostatak, taj nedostatak osjećaš na svim poljima. Nemaš ni ljubav, nemaš ni posao, nemaš ni novac, nemaš ni zdravlje. Znači, sve. Ali kad promeniš to korensko uverenje, tebi se bukvalno čitav život transformiše. Uverenja su važna i značajna za nas zato što smo vezali emocije. Znači, to nije neka tamo obična rečenica za koju ti ništa ne osjećaš. Nego kad ti izgovoriš sebi ili na glas, ja nisam dovoljno vredan, pa u tebi se popale sve emocije, i Da. tuge, i bola, i onako jada nekog, i žrtve, i sve. I zato je ta rečenica za tebe uverenje, jer postoje emocije koje nju hrane. Šta mi radimo kroz PEAT metode i uopšte kroz ovo što ja radim? Upravo prekidamo tu vezu između emocije i uverenja i oslobađamo tu energiju emocija tih neprijatnih, i dolazimo do toga da to postane stvarno jedna nebitna rečenica. Kao, evo, danas je sunčan dan, znači nemaš nikakve emocije. I ljudima je neverovatno, stvarno, kad završimo čitav proces i rad i kad ja njih pitam opet, dobro, kako se sada osjećaš kad pomisliš da nisi dovoljno vredan? Oni se onako trgnu, pa ja to ne mislim. Znači, to više nije moja istina. Na taj način se ta uverenja menjaju. Kažem, za neka uverenja stvarno treba više puta da se radi, a neka odlaze bukvalno posle pola sata. Mogu zamisliti na TikToku te komentare. Kako Ne si rekao možeš da zamisliš. da je siromaštvo nasljedna bolest? Da. Da, a mislim to je svako ko je dublje u duhovnosti, osobnom razvoju zna, pa neko to može definirati na način da je to transgeneracijski ili karmički. Recimo, Vede opisuju kako je količina nečijeg obilja, bogatstva, siromaštva, zdravlja, bilo što u životu, čak i karmički određena na osnovu nekakvih stvari koje je osoba u prošlim životima nakupila, kao jedan bankovni račun dobrih djela koji rezultira sa dobrim rezultatima. Isto tako, to ništa nije ono što se kaže zacrtano u Da. kamen,
Nego to se može mijenjati. Mi imamo moć, mi imamo slobodan izbor da uvijek, da Da. smo kreatori, da uvijek mijenjamo ono što Da. je neka zacrtana putanja, da je promijenimo. Inače smo što? Kao neki roboti, ono Ne, isprogramirani. ne, da, apsolutno to bi bilo, mislim, onda bi bilo glupo da ti imaš zacrtan ceo život i ne, ništa ne odlučeš, ništa ne menjaš, koja je poenta onda? Ne, ja se slažem potpuno, da, imamo mogućnost da menjamo sve. Ali to kad kažem nasledna bolest, stvarno je tako zato što se nasleđuje se to uverenje zapravo. Da. Kao što ja često kažem, ne postoje zaista nasledne bolesti. Znači, postoje, ajde sad da ne ulazim opet u te neke teme, ali generalno ne mora da znači ako je tvoja majka imala neku bolest da ćeš i ti dobiti. Da. Ti promeniš svoje uverenja i svoje emocije oslobodiš i skineš taj emotivni teret sa sebe, velike su šanse da se nikad nećeš razboliti. Znači, ne prenose se zaista bolesti, nego mentalni sklopovi koji dovode do, između ostalog, i siromaštva. Znači, to Tako je to. je. Jednostavno, nasledio si osjećaj da je život težak i da se teško živi, da novca nema i ti u to veruješ i ti nastavljaš tako da živiš i to sutra prenosiš i svojoj deci i to ide tako u nedogled. Tako je. Moderna znanost epigenetike i te kako to dobro objašnjava u stvari modernim jezikom drevne zakone karme. To mi je Da. stvarno izvrsno. Da. Ok, ajmo sad još malo se osvrnuti na taj novac i obilje. Kad pričamo o obilju i novcu, često ljudi zamišljaju kao, ali sad neko živi u velikom luksuzu, obilje, novac, kao ne možemo svi biti toliko bogati. Uopće nije stvar u tome. To je osobni nekakav stav. Ono, neko može biti zadovoljan sa jako malim prema nečim standardima i imati osjećaj da je najbogatiji, da je u obilju. A neko, što si rekao, može biti bogataš i biti u čemeru, jadu, kako ću, joj jadan ja, kako ću ovih 10 kuća održavati i ovih 33 auta. I Da. ono, i opet živi u čemeru u stvari. Tako je, Tako da u tako. principu to je baš ono nekako subjektivni dojam. U čemu je razlika po tebi doživljavanja i korištenja konkretno novca kod osobe koja je duhovno probuđena, duhovno razvijena i osobe koja, ajmo to tako nazvati, materialistička? Tako je, tako je. To si potpuno rekla apsolutno ono što ja mislim da je sve u osjećaju i to neko sa vrlo malo može da ima osjećaj da je Da. potpuno u obilju. Znači, najvažnije je definirati šta nekome znači novac. Znači, novac radi novca nije poenta. Znači, ljudi žele novac zbog osjećaja. Šta kome znači novac? Znači, nekome novac znači sigurnost, slobodu, jednostavno mogućnost da doživljava nova iskustva, da pomaže drugim ljudima kad je u mogućnosti. Mislim da je tako razmišljaju svesne osobe koje su probuđene. Ja, evo, ako pričam iz svog nekog ugla, ja iz tog razloga želim puno i još više novca, zato što mi stvarno donosi taj neki osjećaj slobode, osjećaj da eto, mogu da otputujem gde želim, da radim šta želim, kad želim, s kim želim, gde želim. Znači, ono, potpuna sloboda. Da mogu da doživljavam ovaj život u njegovoj punini. A potreban nam je novac za to, jer živimo u fizičkom, materijalnom svetu. E, a s druge strane, postoje ljudi koji žele upravo novcem da nadomeste te osjećaje koje nemaju u sebi. Znači, tu prazninu, osjećaj manje vrednosti, osjećaj tih nedostataka, osjećaj, znači nisam dovoljno dobar. Treba mi novac da bih ja bio dobar, dovoljno vredan, da bi me prihvatili, da bi me cenili, Da da bi bi... sam sebe volio u stvari. To, ali pre ili kasnije ti ljudi shvate da im novac ništa ne donosi od toga. I veliki, mislim, znate i sami da postoje ljudi koji su milioneri pa se izvrše samoubistvo. Jednostavno shvate Da. da su prazni, da je život promašen, da im više ni taj novac ništa ne znači. Tako da, stvar je u osjećaju. Ništa spolja ne može da ti nadomesti prazninu koju osjećaš. Ni jedna torba, ni jedan auto, ni jedna kuća, ni jedna jahta, ništa. Samo se produbljuje zapravo, jer ti samo sve više osvešćuješ da ti nije donelo to što ti treba, pa onda hoćeš Da još. si promašio fudbal. Potpuno si promašio temu, e onda si izgubljen skroz i onda ljudi stvarno onako budu na prekretnici, šta dalje? I to nekada bude trenutak da se ljudi probude duhovno, da jednostavno krenu, da shvate da postoji nešto više od toga.
Ali to nije spolja. To što tražiš je unutra, u tebi, uvek. Mislim da te dvije, u tvojoj pozadini vidim dvije kao krletke i one Tako je. savršeno me podsjećaju na jednu priču o tome kako je jedan bogataš stalno kao glancao krletku zlatnu, prekrasno optočenu draguljima, ali zaboravio je hrani pticu koja je bila u krletci. Znači sve je davao krletci, a ništa ptici i ptica naravno na kraju umrla. U stvari to ti je jedna u stvari parabola, usporedba sa našim životom, kako mi često volimo glancati taj svoj ego i Polja. fizičku Polja. pojavnost, znaš, ne znam, tijelo, izgled, šta Da. god, status, novac, a zaboravljamo na ono najvažnije, na dušu, na sebe. I onda smo Tako tako je. isprazni. Ko te Tako je. dvije krletke, baš me to Tako je. podsjeti. Meni su one simbolične kao zlatni kavezi u koji smo... Ljudi žive u kavezu u koji su sami Da. se zatvorili. Da. Ključevi su u njihovim rukama, a oni žive u kavezu svojih misli, svojih uverenja. Matrix, Matrix, a mi smo sami izabrali biti u Matrixu. Da, ali nisu svesni da mogu da izađu, da je sloboda Da. tu. Znači, ali dobro, to su programi, to je igra života. A zato Između smo mi ostalog. tu. Zato smo Tako mi je, tu. e Daj zato smo budimo. mi Idemo, ali neki, što si rekao, ima puno hejtera. Naravno, duhovni, osobni razvoj nikad neće biti masovno, kao što je, recimo, ne znam, sport, i nemam pojma šta, koncerti, ali doći do nekih ljudi do kojih treba doći. Nije da se svi žele probuditi iz Matrixa. Tako je, pa znaš kako, svako je na svom nekom putu i svako je na svom nekom nivou buđenja, nivou svesti. Da. Jednostavno ne treba osuđivati, mislim, to je najgore. Ne treba osuđivati, ja razumem i te ljude, prosto njemu je ovo što ja pričam trenutno na nivou svesti na kom se on nalazi naučna Ne znam, fantastika. ili nezanimljivo, ili što ovaj Ili priča, kao znaš. prodeš maglu, ili ko Da, zna šta sve. I okej, dobro, ali nije ti mesto na mom profilu. Blok, ćao. Znači, da. to je Da. to. Da. Tako je, tako je. Ok, ajmo mi dalje na odnose. Odnosi su isto jedna velika tema koju ti obrađuješ kroz svoj rad, a to je nešto što je itekako važno, ako ne i najvažnije u našem životu, jer ono, zbog odnosa ljudi, ono su spremni sve napraviti. Agonija i ekstaza, što se kaže. Da. Zanimljiva je ta paralela sa ogledalima. Znači, Je, da. svaki čovjek u našem životu je u stvari kao naše ogledalo. Ako Tako nam možeš malo više nekako razložiti tu ideju, kako su to ljudi naša ogledala i postoji li možda više vrsta ogledala? Da, to je jako interesantno. Sve što postoji oko nas je naše ogledalo, zato što mi smo centar svog univerzuma, svog sveta i ništa ne postoji bez nas. Jednostavno, sve se preliva iz nas i formira taj naš spoljašnji svet koji mi vidimo i verujemo da je stvaran. Ali on je samo zaista odraz onoga što mi nosimo duboko u sebi. Što se tiče ogledala, postoje tri tipa ogledala. Prvi tip ogledala je ono što je najčešće, o čemu se najčešće priča, a to je da su drugi ljudi zaista tvoje ogledalo u smislu da ti pokazuju šta ti nosiš u sebi, a ne vidiš to. Znači, koje su to neke emocije, uverenja, osobine, karakter i tako dalje. Znači, to dobijaš kroz te druge ljude. I onda kada to znaš, nećeš se svađati, nećeš optuživati druge ljude, nećeš ulaziti u konflikte. Jednostavno ćeš stati i kada se nešto desi, neka situacija, pitaćeš se, ok, šta je to u meni? Pa ja dobijam kroz ovu osobu. Znači, koja je to emocija koju ja treba da prihvatim, koji je to deo mene, šta je to treba da procesuiram, da osvestim. Tako da, to je prvi tip ogledala. Znači, da bukvalno dobiješ ono što je u tebi potisnuto i ne možeš da ga vidiš, nikako. Kao što kažu da ne možeš da vidiš svoje oči, osim ako se pogledaš u ogledalo, je li tako? E, to je prvi tip ogledala. Drugi tip ogledala, jako interesantan, da dobiješ od drugoga, od druge osobe, od drugih ljudi, ono što najviše osuđuješ u životu. To dobijaš u svom iskustvu. Znači, ako osuđuješ nekog ko je nekog prevario, ostavio, izneverio, nemam pojma, budi sigurna da ćeš dobiti u svom iskustvu ulogu da ti budeš na mestu tog nekog. Znači, to su takav tip ogledala. Dobijaš ono što osuđuješ, što ogovaraš, što ne prihvataš,
obavezno dobiješ u svom životu, da budeš i ti u toj ulozi i da onda stekneš razumevanje. Da. I treći tip ogledala, koji je isto jako meni zanimljiv, svako nekad bude u situaciji u životu da bukvalno žargonski rečeno odlepi za nekim, znači za nekom osobom, bez obzira da li u vezi braku sam, nije važno. Znači jednostavno pojavi se neka osoba gde ti ne vidiš dalje od nje, jednostavno se, ono, osjećaš je celim svojim bićem i jednostavno šta se tu dešava? Dešava se da dođe osoba koja u kojoj ti prepoznaš i vidiš sve one svoje ocepljene delove o kojih si se odrekao kroz život da bi te neko prihvatio, da bi bio voljen, da bi se uklopio negde. Mi odbacujemo svoje delove, delove onoga ko smo mi zaista. Da bi nas ljudi prihvatili, da bi nas društvo prihvatilo, da bi smo bili društveno prihvatljivi, jer ne smeš to, jer to nije prihvatljivo. I mi tako odbacujemo te svoje delove i onda se pojavi osoba koja ima sve to u sebi i ona u nama probudi sve te naše odbačene delove. A, zanimljivo. I zato, da, jako je zanimljivo. I onda zato mi kažemo, wow, kao da sam našao svoju drugu polovinu. Ali nisi, ti si samo ponovo oživeo svoje delove kojih si se nekad odrekao, a koji žele samo da se vrate, da budu ponovo celina, jer to je glavna težnja u univerzumu, da se sve vrati u jedno, da bude jedno. E, ali kad mi odbacimo te svoje delove, kad dođe ta osoba koja nam ih ponovo aktivira, mi se onda osjećamo potpuni. I kažemo, wow, pored ove osobe sam potpun. Nema veze sa osobom. I onda kada se to desi, mogu da se dese dve stvari. Ili da kada ti vratiš te svoje delove, ta osoba potpuno ode iz tvog života i postane ti nevažna. Ili da zaista s tom nekom osobom napraviš jedan odnos, svezu, šta god, na jednom višem, da kažem višem duhovnom nivou. I to onda bude stvarno onako u potpunosti. A ako ta osoba ode, ti si vratio te neke delove koje ti je ta osoba ponovo oživela u tebi, ideš dalje i onda možda posle nekog vremena dođe nova osoba, možda se to desi jednom, možda se desi više puta u životu, da ti dođe nova osoba koja će ti neke nove tvoje delove osvestiti i tako postaješ kroz život zapravo celovit. To su ta tri tipa ogledala, mislim, vrlo je ovako zanimljiva priča da se osvesti. Baš ono, nisam nikad čula za tako neke, ono, mislim, znam to principu ogledala, ali baš kako si sad rekao, konkretno vezano za to kad se neko zateleba, ono, u nekoj stvari, da, u stvari ti, mi stalno težimo cjelovitosti kroz druge ljude. Da. Isto tako, ono što mi je bilo zanimljivo, ovako ti često voliš reći na svojim predavanjima i u radu, na videima, kako u stvari problemi se ne rješavaju izvana. Da. Nego kako iznutra. Da. E pa kako uđeš unutra. Ajmo malo dublje, ajmo unutra. Eto, to uđeš unutra, to ja radim na mojim programima i na mojim radionicama. Ljudi nekada po prvi put zaista uđu unutra, u sebe. I vide čega tu ima. I vide kako se zaista osjećaju. I vide šta zaista oni u dubini veruju o sebi, o životu. Ali da bi se to desilo, stvarno mora da se uđe unutra. A nas su stalno učili da živimo s polja. I kad se desi problem, prvo ostaješ u tom osjećaju, u energiji problema, a onda krećeš da tražiš rješenje umom s polja. I tada nastaje haos. A tako ljudi žive. I prvo što treba da razumemo, da u umu nema rješenja. Naš um raspolaže samo s poznatim već činjenicama, nema novih stvari u mentalu, u umu, ne postoje. I tu rešenja nema, tu se samo vrte i vrte iste misli, um pokušava kao nešto da reši, a ne može da reši, zato što problem je nastao na nivou uma i ne može tu da bude rešenje nikada. Da, da. Sva rešenja su u višoj dimenziji, znači u dimenziji energije, u onome koji mi zaista jesmo, gde je stvarni život. Ovo ovde je samo
kažem ogledalo, prosto replika. Ali stvarni život se stvara u toj ravni energije. I onda, znači, kada se to osvesti, onda se prestane besomučno juriti za nekim rešenjima i ono, ne spavati i maltretirati sebe kao hoćeš nešto da rešiš. I onda se dolazi u potpuno jedno drugo stanje. Znači, kada ti se pojavi problem, kako će ti doći rešenje? Pa tako što ćeš se na prvom mestu opustiti i otpustiti, što je ljudima najteže. Jer smo učeni da moramo da brinemo, moramo da razmišljamo. Da, kako ti sad, imaš problem, a vidi, kuliraš tu, odmaraš, meditiraš. Si ti normalan, moraš da rešiš taj problem. I, a problem se tako ne rešava. Znači, problem se rešava unutra. Odakle nastaju naši problemi i odakle, šta nam znače uopšte? Zašto imamo probleme? Pa sve te situacije koje mi zovemo problemima, kako se osjećate kad imate problem? Sigurno neprijatno, je li tako? Da. Znači, kada ti se desi problem, desi se da bi ti konačno osvestio svoje neprijatne emocije koje trpaš u sebe i da bi ih oslobodio, da bi ih proživeo, otpustio i oslobodio iz sebe, jednostavno da bi shvatio šta se nalazi u tebi i da bi to rešio. Kada rešiš svoje emocije, kada oslobodiš svoje emocije, taj problem u fizičkoj realnosti više ne postoji. Jer svaka situacija se i zove problem jer se mi loše osjećamo. Da. Neprijatno, je li tako? Da. Ali kad više nema tih neprijatnih emocija, nema ni problema. Tako je. To nam postane nevažno i onda to nestaje iz naše realnosti. Zato se ljudi recimo pijaju i drogiraju. Pa da, naravno, da se ne bi osjećali loše. Beže, ali to je ono što su nas opet naučili, da bežimo od neprijatnih emocija. Ne želim jer ne želim da se osjećam loše. Ja imam ljude s kojima radim i koji uporno ne žele da radimo na nekim temama, jer kažu, ja ne želim sada da osjećam sve te emocije. Ja kažem, ali morat ćeš da ih osjetiš pre ili kasnije. Da. Bolje pre. Tako da, tako se rešavaju problemi. Problemi nam upravo dolaze da nas probude i da nas osveste šta je u nama i onda ko je mudar dođe, na primjer, kod mene ili gde god i reši to što je u njemu. Oslobodi, očisti i procesuira, otpusti tu energiju i kada nema više toga, nema ni problema. Eto tako se rešavaju problemi. Jednostavno se prepusti. Ne moraš čak ni da dođeš da radiš pejat. Ima i dovoljno vere i poverenja u Boga, u taj život, u tu energiju i prepusti njoj. Prepusti sve to što osjećaš, prođi kroz sve te emocije, svesno. Proživi ih, neće te ubiti, to je tvoje. Pusti da izađe ta energija iz tebe, prepusti sve, budi u miru, meditira i plači, radi šta hoćeš par dana, vidjet ćeš kako će se problem rešiti. Da, interesantno mi je kako pejat može tako jednostavno, ono, elegantno riješiti problem. Je li ti radiš tako nekakve redovne edukacije vezano, evo, konkretno da. Za rješavanje problema, ono? Da, naravno, ja imam gotovo sad već na mesečnom nivou uživo treninge za pejat metode. Aha. Prvi sljedeći je već za par dana, znači od 2. do 4. 8. će biti 3 dana uživo na Zoomu trening za pejat metode, 6 pejat metoda učimo. I nakon tog treninga ljudi pristupaju grupi gde je sad već preko 100 ljudi, gde zajedno vežbaju u okviru grupe, besplatno jedni drugima rade, uče, vežbaju i ujedno rešavaju probleme jedni drugima i onda tu dobiju i sertifikat da budu PEAT praktičari i da mogu oni dalje da rade sa drugim ljudima, profesionalno naravno. To je znači koncept mog treninga, to je fenomenalna grupa gde su ljudi stvarno onako takve transformacije doživljavaju nevjerovatne, a ko ne stigne sada, sljedeći termin je od 13. do 15. 9. takođe na Zoomu. Znači sve to ćemo i reći na kraju, ali generalno sve vezano za moj rad, sve informacije vezano za programe, putem mog maila povratak u svesnost @gmail.com i naravno na svim društvenim mrežama.
Super, super. Baš mi je drago da se tako razvija, da ljudi dolaze do tih vrlo, vrlo elegantnih, efikasnih i brzih Da, metoda, da ne moraju se brzi, da. satirati ono godinama s nekakvim To. afirmacijama. Mislim, dobro je sve, ali mislim, zašto ne Da. iskoristiti ovako ako je već neko promislio duboko o nekakvim metodama koje pomažu, pa iskoristi te alate, ono, Tako zaista. je. Meni je to sad već neverovatno da ljudi žive teško u svojim problemima, da se guše u svojim Da. emocijama, u svojim uverenjima, u svojim fizičkim bolovima i bolestima, a postoje stvarno ovakve metode Da. koje svako ko nauči pevat kaže: Bože, gde mi je ovo bilo do sada i zašto se ovo ne uči u školi? Mislim, stvarno je toliko moćno. Neverovatno brzo rešavaju svaki subjektivni problem. Znači, sve ono gde osjećaš neprijatne emocije može da se reši brzo. Da. Idemo sad pričati o još jednoj temi koja je zanimljiva, baš je čak i bizarna, a to su promjene. Znači, ako je išta zagarantirano u ovome svitu, to je da će doći do promjene. A s druge strane, ljudi se toliko boje tih promjena. Da. Mislim, promjena je neminovna za bilo kakav napredak, rast i u najobičnijem, ajmo reći, materialističkom životu, pa kako ne u osobnom razvoju duhovnosti. Odakle dolazi taj strah od promjena u stvari i kakva su tvoja osobna iskustva s time? Ne, ja imam baš sveža iskustva vezana za promene. A je li? Da. Što si rekla, promene su jedina sigurna stvar u životu. Znači, samo promjene su sigurne. Sve drugo nije sigurno. Ne postoji ništa sigurno i ništa večno, jer u fizičkom svetu sve ima svoj rok trajanja. Tako da promjene, što ih pre prigrlimo i što ih pre zavolimo, život će nam biti lakši. Međutim, nije to baš uvek tako, jer mi imamo i ego, mi smo svi ljudi. I evo, ja sam baš nedavno, Boga mi, imao jedan period od nekih 15 dana. Meni se trenutno u životu dešavaju ogromne promene, ali lepe stvari. Znači, promene, svaka promena je promena na bolje zapravo. Iako nam to nekad i ne izgleda tako, ali tako je, Da. definitivno. Mi nekad ne vidimo pravu sliku, ali kad prođe neko vreme, mi shvatimo da se stvarno uvek dešava sve najbolje za nas. I ja sam trenutno u fazi promena, i to promena koje sam ja iskreirao, apsolutno, koje sam želeo. I to je sad opet neverovatna priča kako se to sve desilo. Znači, pre samo 6 meseci, kad sam prvi put održao radionicu u Beču, ja sam tamo osetio, znaš, onaj osjećaj da si kod kuće, eto, bukvalno to. Da. Slobodu i energiju grada, i jednostavno sam samo onako duboko u sebi poželeo kako bi bilo divno da ja ovde živim. I to je to. Pustio, uživao svaki put kad odem, svakog meseca sam imao radionice i odlazio tamo i bio neko vreme i uživao, uživao, bez ikakvih nekih akcija, da kažem, u fizičkom svetu. Međutim, kad je nešto želja tvog srca i kada se ti otvoriš i opustiš, prosto stvari same dolaze. I tako se i meni putevi neverovatno otvaraju, otvorili su se. I s obzirom da ja živim u Srbiji, da je Srbija zemlja trećeg sveta, da ti treba 1000 papira, viza, dozvola da bi se uopšte bilo gde preselio, meni je to stvarno u početku bilo, kad pomislim na to, kao, ali potpuno nevjerovatno, de kako? Ljudi godine provedu tražeći način da se presele u neku drugu zemlju odavde. Meni se za 6 meseci samo jedna za drugim vrata otvarala. Dolazili ljudi, dolazila prilika, ja sam iskoristio tu priliku, dolazilo sve što mi je potrebno na putu, i novac, i novi ljudi, i resurs, sve. I evo, od 1.9. zvanično ću tamo živeti. Ma daj. Znači, da! A stvarno. Wow. Da, znači, stan sam našao tako što sam otišao prvi da pogledam i rekao sam: Vau, ovo je moj stan. To je to. Prvi stan, da. Ljudi mesecima traže stan. Ne, prvi stan. Agentica iz Hrvatske, u A sred ti si Beča. sebi, slušaj me, ti si sebi najbolja reklama za pevat. Pa ne, ali ja stvarno, ja možda ni ne pričam dovoljno o tome koliko se meni čuda dešava, jer stvarno su čuda. Znači, da u sred Beča dobijem agenticu iz Zagreba koja priča srpski, ja ne znam, nemački, sve mi sredi, sve se dogovori.
Neverovatno. Da. E, ali, to je sve sjajno i stvarno divne stvari. Međutim, šta je? Moje ego se pobunio. Neće ego iz poznatog. Aha. Znači, on ima svoju zonu poznatog gde funkcioniše, gde mu je stvarno već postalo užasno ovde gde sam trenutno. Prosto, energija mi više ne prija. Nisam to više ja. Sve mi je usko, malo. Hoću nešto, treba mi prostor, novo. I prirodno treba mi ekspanzija, jednostavno, to je naša prirodna potreba. Međutim, ego ne želi novo. I onda se meni aktiviraju svi stari strahovi koje sam rešavao pre 5, 6, 7 godina i stvarno mislio da je to zauvek rešeno, mislim, nemam to više. Visok pritisak, panični napad, anksioznost, sve odjednom. Sve se odjednom aktiviralo. Gde sam ja bio u čudu. Znači, dešavaju mi se divne stvari, a ja se tako osjećam. I onda, naravno da sam tražio pomoć, jer po Bogu, pa svi smo ljudi i svi imamo svoje terapeute. I svako ko kaže, ko se bavi ovim nekim radom sa drugim ljudima i kaže da je njemu sve sjajno i bajno i da njemu ne treba pomoć i da on sve sam rešava, verujte, nije to baš tako. Svima nam treba pomoć. Da. I coach ima coacha, i terapeut ima terapeuta, Da, tako da to je sve da, da. normalno prosto. Najveći I guru ima gurua svog, apsolutno. apsolutno, apsolutno. Tako da ja želim da ljudi znaju potpuno, znači, ako i ti si to već shvatila, kod mene je sve iskreno i otvoreno. Da, Nema kod da. mene jedno ovako, drugo iza kamere. Nema. Tako da jednostavno sam prošao kroz stvarno težak period. I onda sam osvestio, uz pomoć rada, kažem, sa mojim terapeutom, zapravo ne možeš da uđeš u novu realnost ako i dalje nosiš te neke repove tih starih programa, starih trauma, starih emocija. To mora da ide sve iz tebe. Kako će da ide? Tako što će da izađe, jednostavno da ćeš početi sve to da osjećaš odjednom. Bio je zaista težak period. A pazi sad kako se sve namešta. Ja sam, pre nego što je to bilo šta počelo da mi se dešava, ja sam se samo jedne noći probudio i otvorim booking i rezervišem 7 dana Grčka more, početak jula. Potpuno neplanirano. Znači, zatrpan sam s klijentima, radim edukacije, radim programe. Ja sam rezervisao 7 dana. Sutra ujutru kad sam se probudio, kad sam shvatio šta sam uradio, kažem, Bože, otkud sad, šta ću ja sad? Ja planiram u 8. mesecu pravi odmor. Međutim, ne, poslušao sam svoju intuiciju. Nema veze, ja idem tamo, vidjet ću zašto ja treba da idem tamo. I onda nakon nekog vremena počinje sve ovo da se dešava i to baš pred put. Dobro, i kad sam stigao tamo, u najjačem tom mom ludilo od tih svih emocija, ja shvatim zapravo da sam ostao u Beogradu, pitanje kako bi se sve to završilo i koliko bi trajalo. More, voda, to je takvo isceljivanje i takvo isceljenje i toliko, ja sam za 2 dana tamo potpuno sebe doveo u balans. Sve je otišlo. I pazi koliko je, mislim, ništa stvarno nije slučajno. Prva 2 dana tamo je bilo nemoguće kupati se koliki su bili talasi. I to je takva moć tih talasa i takva energija, takva snaga. Ja sam samo sedeo na obali i bukvalno gledao u te talase i samo mi je došla svesnost, čekaj, i ti si deo prirode i ovaj talas je, i ovo more je priroda. Znači, to si ti. Pazi ti koja je to moć. Kad jedan val naiđe, pa lupi onako, znači, bukvalno osetiš onu energiju. Pa to je i tvoja energija, i ti imaš tu energiju, i ti imaš tu moć. To mi je takva osvešćivanja donelo, znači ja sam samo predavao sve te emocije, predavao, predavao, i to je trajalo 2 dana. Treći dan, naravno radio peat sve vreme, treći dan, poslednji jutro osetim jaku nemoć u sebi, odradim peat, vrlo brzo ta nemoć samo nestane. Krenem na plažu, talasa više nema. Znači, od 3. do 7. dana mirno more za Wow. kupanje, za uživanje. Neverovatna priča, stvarno. I Da. naravno, vratim se potpuno, da kažem, isceljen,
sve sam to oslobodio i sad sam spreman za novu realnost, je li tako? Tako Tako da, je. poenta priče cele, da skratim, ne plašite se kada vam se u najlepšim stvarima, u najlepšim promenama dese ovakve neke stvari, da vam se povampire, da vam izađu svi stari neki traume, strahovi, sećanja, panike, sve ono što ste možda nekada davno rešavali, rešili, živeli, to je normalno. Znači, nemojte da vas to zaustavi. Ja sam mogao da stanem i da kažem, ne želim dalje, znači ovo nije za mene, vidi šta mi se dešava, ali ne, ja znam, osvestio sam, znači ja ovoga moram da se oslobodim da bih išao novi ja u novu realnost. I to je to. Tako da ohrabrujem ljude da ne odustanu kada im se ovakve stvari jave, strahovi će doći uvek, budite sigurni, jer naš ego se boji nepoznatog, ali strahovi su samo iluzija. I strahovi su jedna moja omiljena tema s kojom radim radionice, brojne programe, da se stvarno ljudi oslobode straha. Mislim da je to jedan od naših najvećih zadataka u ovom životu. Zašto smo došli? Da nadiđemo, da se oslobodimo strahova. Strahovi ne postoje, samo postoje u našoj glavi. Samo iluzija. A strahovi su ono što najveći broj ljudi zaustavlja u rastu, u tom nekom životu, u obilju, u ispunjenosti, strahovi. A iluzije su. Znači, koliko je paradoks. Tako da, ako želite da se oslobodite strahova, mogu da kažem da sam doktor za strahove. Prvo da, što sam i sam preživeo mnogo, a drugo što stvarno znam kako sa njima, tako da... Ne brini, dolazit će novi. I hoće, ali sad ok, znam već, dobro, došao si. Ali to je taj, ljudi se najviše boje, to je strah od straha što se zove. U principu, to se najčešće, čega se najviše bojimo, ni ne dogodi na kraju, nego mi Nikad. Se bojimo, pa naš, na strah od straha, fascinantno. Da, to je panika, znaš. Ta poanta sa malim odmakom, da se malo izmaknemo iz sredine i opustimo. Evo, ja sam isto imala taj osjećaj kad sam bila sad na Hvaru, na odmoru. Jednostavno, more liječi dušu. Zato imamo sve ono talasoterapija, ovo, ono, ta kombinacija mora, ljekoviti biljaka, borovine, cvrčaka. Miris. Jednostavno, to, mi smo dio prirode, nas to liječi, resetira. Ono, ne možeš ostati u onom svom malom stanu i tu misli da ćeš u toj sobi, u svom umu naći rješenje problema. Otiđi Nikad. Na rijeku, otiđi u šumu, otiđi na more, odmakni se malo, opusti se, čovječe. Ono. Da, opusti se, to je glavno. Opusti se. Propusti i otpusti. I pusti, ti ne znam. Znači, najmoćnija stvar je kada kažeš ja ne znam. Da. Znači, ja ne znam. Budala Bože, sam, uzmi. Glup sam, pomogite mi. Glup sam, dajte, jesam došao da živim, pa pomozite mi sad. Znači, ja ne znam. To je najmoćnija stvar. I onda, znači, samo još dve rečenice vezane za ovo moje more, kad su se ti talasi smirili, kada je posle postalo super za kupanje, onaj osjećaj kada plutaš na moru, onako, zatvoriš oči i samo se pustiš. E, to je osjećaj poverenja u život. Znači, imao sam osjećaj da bukvalno neko drži ovako svoje ruke ispod mog tela i da me drži na toj površini i da sam potpuno siguran. E, tako se vežba. Ako idete tek na more ili bilo gde, bazen, reka, nije važno. Znači, prepustite se, plutajte na vodi i osjetite koliko ste zapravo sigurni. Znači, imajte poverenje u život. Bravo. I to je u stvari, strah je nešto suprotno od vjere, od ljubavi. U stvari, mi ne vjerujemo da postoji božansko da se brine o nama. Mi se moramo sami iskontrolirati, mi imamo neka očekivanja i to se mora ostvariti, taj neki naš cilj. I onda kad se taj cilj ne ostvari, mi smo strašno frustrirani. Zamisli kakav bi ovaj svijet bio da se svakoj, što se kaže, svakoj budali ostvari njen cilj. To je bio kompletni kaos, razumiješ? Bolje da se nas, da nam tako se ne ostvaruje cilj. Da, postoji ono, znaš, da treba da zahvaljujemo pre svega za ono što nam se nije ostvarilo. Da. Zato to sam te stvarno... tila pitat u vezi tih ciljeva. Zašto smo mi toliko frustrirani kad nam se ne ostvari cilj? Šta leži u podlozi svega toga?
Pa odakle dolaze, mislim, ciljevi, najvećem broju ljudi ciljevi dolaze iz uma, iz ega. I to je ono što smo malo pre pričali vezano za materijalne stvari. Ljudi misle da će tako potvrditi svoju pravu vrednost, da će ih tako ljudi priznati ako oni ostvare još ovo, još ovo, još ovo. Da. Najčešće je to vezano za materijalno, znači za karijere, za, ne znam, nekakva postignuća, dostignuća i ne znam nija šta. Jednostavno, to su sve ego konstrukti. Ego konstrukti. I ego je naravno isfrustriran ako se neki cilj ne ostvari, ali zapravo, opet kada radim sa ljudima, pejat je takođe sjajan i za ostvarenje ciljeva, lakše. Prvo se postavlja pitanje da li je to zaista tvoj cilj iz glave ili ono što ti osjećaš. Da li bi ti to radio i bez novca i onako stvarno iz srca, da li je to stvarno tvoje? I to je već odmah na početku razbijanje iluzije. Mislim, 90% tih stvari ljudi uopšte ne žele, nego je to ili nečije od Da. roditelja ili misle da će tako nešto, kažem, dobiti opet neku emociju, neki osjećaj ispunjenosti, ali to obično nije tako. Tako da ne jurite za tim ciljevima materijalnim. Ok je naravno biti uspešan i ne znam i bogat i sve, ali pre svega to treba da dolazi iznutra, da to stvarno bude želja tvoje duše, a ne ego. Još na tu temu nam se nadovezuje, nažalost, sve popularnija tema stresa, anksioznosti, nemira, zato što ljudi valjda imaju osjećaj da sve moraju sami, da sve treba iskontrolirati ovako, da sve mora ići kako smo mi zamislili. U tome nekako vidimo da leži korijen te frustracije, jel, ta baš ono nepovjerenje u život i sve mi moramo sami. Koliko to u stvari utječe na taj osjećaj u stvari stresa? Prije neki dan je bila jedna gošća na podcastu, savršeno je rekla, kaže, stres je moderni naziv za ja se bojim. Kao, Da, znaš, strah, novo ime za strah. sad je sve Moderno ime za stres. strah. Da, kao ja nemam strah, nego sam u stresu. Sad su svi u stresu, stalno su u Svi, stresu. svi. To je baš onako aktuelno i to je in biti u stresu, znaš, znači da ti nešto radiš, da si, Radiš nešto, givaš znaš, se, jel? bitan si, da, u stresu si, mislim, najveća glupost, ali dobro. Da, uzrok svih naših problema je upravo to nepoverenje u život, upravo ta nepovezanost sa životom, sa energijom života, sa sobom, jer mi smo taj život, mi smo ta energija. I upravo ta odvojenost od samih sebe, upravo to vladanje ega koji mora da kontroliše, koji mora sve unapred da zna, koji se boji, ako se boji, koji je nesiguran, koji trpi sve te pritiske, zato što upravo, kao što si rekla, misli da on sve mora da reši. Nema Boga, mi nemamo veze sa, jednostavno ljudi su odsečeni od prave svoje prirode. I to jeste izvor i anksioznosti i paničnih napada i težih bolesti kasnije, jer takav život je jako težak, stvarno jako težak. Ne daj Bože nikome, ja sam živeo u nekom trenutku tako dok se nisam osvestio. Stvarno je jako teško živeti bez vere u božansko, u našu Da. pravu prirodu. Osjećaš se sam i sve na tvojim Sam, plećima. Pa sam. to je užasna tjeskoba. Odvratan osjećaj, još kad stvarno dođu izazovi, a ti osjećaš da si sam, to je jako teško, stvarno. I ja to potpuno razumijem, kažem, zato što sam i ja živao jednom tako, nekada davno. Šta je ključ? I upravo sve to radim, kroz sve što radim. Ja kažem ljudima, ako ste došli da vas nečemu naučim mentalno, nećete dobiti ništa od mene novo. Ja nemam šta vas da učim, niti ja imam šta vama da dam. Ja mogu samo i ja samo želim da vas odvedem na mesto gde su svi vaši odgovori, a to je ovde. Znači da siđete odavde, ovde. Kad siđete tu u svoje srce, u sebe, tu su svi odgovori. Nemam ja ništa vama da dam. Tako da, to je poenta i cilj mog rada, da se ljudi odučavaju od svih gluposti koje su usvojili kroz život
i u koje su poverovali, koje su naučili, da kažem, na mentalnom nivou, a koje im ničemu ne služe. Postoje divna znanja koja služe ljudima u životu da žive srećno, ispunjeno, zdravo i tako dalje. Ali mnogo više je onoga što im stvara samo terete. Tako da, kroz moj rad i kroz moje programe ljudi će se osloboditi zapravo svega što pre svega oni nisu i to je put do tebe. Mene ljudi pitaju, a kako da se sad ja vratim sebi? Kako da ja ponovo dođem u kontakt sa sobom? Pa tako što ćeš se osloboditi i zaboraviti sve što ti nisi, a veruješ da jesi. Znači, kad se oslobodiš svih tih slojeva koje si natrpao na sebe, šta drugo nego si ponovo spojen sa sobom, dolaziš u kontakt sa sobom. I fenomenalno je što kroz meditacije i vežbe koje radimo na programima, uvodim ljude zaista u taj osjećaj povezanosti sa sobom. Neko po prvi put oseti stvarno tu silu koja živi, koja teče kroz njegovo telo. Prvi put oseti svoje telo. Prvi put oseti kako mu srce kuca. Zato što ljudi žive u mentalu, nemaju vremena da misle da li mi srce, kako mi srce kuca. Jer oni moraju da reše sve probleme, razumeš? Da, Tako da, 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 život je život ekar. melje, život ide, pegla. Da, život ide, katastrofa. Nemam ja vremena sada da ja sednem i da razmišljam kako je moje telo. A tu su ti svi odgovori. Da. Tako da, neverovatne transformacije ljudi doživljavaju, zaista. Mogu bih samo o tome da pričam sat vremena, neću sada da oduzimam vreme, ali stvarno, ljudi, kogod je bio na nekom od mojih programa, i dalje mi pišu šta im se sve u međuvremenu dešavalo. Tako da, ja ni ne znam, zaista, jer, kažem, ja samo povežem sebe, pre svega, ja sam uvek, svi smo mi uvek povezani sa tom energijom, ali nekada na mentalnom nivou mislimo da nismo. Ali smo uvek povezani, mi ne bi bili živi da ta energija ne teče kroz nas. Ali naš ego nam nekad stvori tu iluziju da smo odvojeni, da smo sami. I onda ja kroz vežbe i na mentalnom nivou se spojimo sa tom silom, sa tom energijom i jednostavno se stalno dešava isciljenje. Šta će biti rezultat i efekat? Ja ne znam jednostavno šta kome treba u tom trenutku, to dobije. Tako da je neverovatno. Ne sumnjam. Idemo sad na jednu temu koju si mi napomenuo, baš mi je interesantna. Jednom davno smo imali natpis članak o tome, već sam pomalo i zaboravila šta je točno bilo, ali pisalo je nešto o živcu koji se zove vagus, veliki Jeste. jedan živac ili nerv koji prolazi kroz naše tijelo i ima itekako veliki utjecaj na naše zdravlje, pa čak i na mentalno blagostanje. Pa ako nam Tako. možeš malo reći o utjecaju vagusa na nas i možda nekakve vježbe koje bi bile dobre, kako stimulirati taj vagus, kako bi možda bili smireniji, uzemljeniji i imali bolji san ili šta ja znam. Neku Upravo to. dobrobit. Da. Nerv vagus je najvažniji i najveći nerv u našem telu. Jako malo se priča zapravo o tome Da. i koliko je zapravo korisno stimulisati taj nerv i možeš zameniti mnoge druge terapijske metode samo tako što ćeš jednostavno posvetiti pažnju tom delu svog tela. Naš nervni sistem je podeljen na dva dela. Ja ću sad stvarno onako maksimalno da uprostim, da ne bi zbunjivao ljude. Centralni i takozvani autonomni. Taj autonomni nervni sistem je vezan za našu podsvest i za naše nesvesne radnje. Znači mi trepćemo, ne razmišljamo da li smo trepnuli, srce nam kuca, dišemo, hrana se vari. Znači sve ono što se dešava na nesvesnom nivou zavisi i pod uticajem je tog autonomnog nervnog sistema. On ima dva dela, simpatikus i parasimpatikus. Simpatikus je onaj deo koji je zadužen za mod bori se ili beži. Znači ono, stalna napetost, stalna stegnutost, oprez, strah, da li će sad ona divlja zver da me napadne, da me pojede. Znači onaj reptilni naš mozak, to je simpatikus. A parasimpatikus je sve suprotno, znači zadužen za opuštanje, za relaksaciju. I glavni nerv tog parasimpatikusa je vagus. Znači, da bismo bili opušteni, u balansu, smireni, potrebno je da se taj nerv aktivira. Vrlo često je neaktivan jer je ovaj simpatikus dominantni, znači stalno smo u tom nekom grču. Vagus prolazi bukvalno od, znači, mozga preko očiju, nosa, grla,
srca, dijafragme, izlazi u stomak, sve organe inerviše, znači kroz celo naše telo. I onda takođe, znači, postoje razna mesta gde mi možemo da delujemo tako da aktiviramo taj nerv. I kada se on aktivira, znači on utiče i na rad srca, i na krvni tlak, pritisak, i na disanje, znači bukvalno na sve najvažnije funkcije. Kažem, postoje više mesta gde može da se deluje i više načina. Naprimer, pokretanjem očiju levo-desno možemo da ga aktiviramo. Disanjem možemo da ga aktiviramo, pevanjem, znači ako aktiviramo svoje grlo, aktivira se i vagus. Postoji čak jedna tačka ispod rebarnog luka sa leve strane gde možemo da kuckamo, da ga aktiviramo, jer on tu silazi kroz to mesto u trbuh, u stomak. Međutim, smeh, znači smeh je ono što najjače aktivira nerv vagus. Znači, a to nam je svima dostupno. Ha, bukvalno Idemo aktivirati vagus, idemo svi zajedno. to. Ja radim onu vežbu, znaš, da ponavlja ljudi za mnom. Ha, i onda To je već i umrem užasnost, od smeha. užasnost. A to je zarazno, smijeh je zarazan. Da. Isto kao i plač. Jeste. Isto kao i plač. Da. Znači, pevajte ljudi, smejte se, aktivirat ćete svoj vagus. Vežba koja je meni donela milionske preglede na TikToku je vežba upravo za ljude koji imaju problema uveče da utonu u san, jer su napeti, jer su Da. anksiozni. Ja ću sada da je ponovim, jer će biti sigurno korisna i našim ovde gledateljima. Znači, šta je potrebno? Da legnemo, da savijemo kolena, onako kao da ćemo da stavimo knjigu da čitamo. Znači, ne treba da dižemo noge od podloge, samo savijemo noge u kolenima, pustimo ruke pored tela, držimo glavu pravo, udahnemo par puta i šta radimo? Samo oči, znači ne glavu, nego samo oči u desnu stranu maksimalno i brojimo nekih 30 do 40-50 sekundi. Znači tako, samo držimo u jednom smeru, desno prvo na primer, i ne pomeramo, glava je pravo, ležimo, onda ispravimo i to isto ponovimo u suprotnu stranu. Znači 30 do 60 sekundi je idealno. Dokaz da ste aktivirali svoj vagus je taj što ćete početi da zevate. Sigurno. I vidjet ćete, neki ljudi su mi pisali, kaže, izdržala sam 30 s jedne strane, a kad sam okrenula, već posle 10 sam zaspala i ne znam šta se desilo. Znači, jednostavno, totalno opuštanje. Ako vam srce brzo lupa, znači, pomislite da ćete dobiti panični napad. Kreće ono lupanje srca. Samo lezite levo, desno, vidjet ćete kako sve staje. Znači, to je najmoćnija vežba za aktivaciju vagusa. I pre nego što posegnete za nekim ozbiljnijim terapijskim postupcima i metodama, pokušajte, evo, ovako, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Vagus je izuzetno značajan. I, kažem, malo se priča zato što moguće je da nekom to ne ide baš u prilog, ali mi možemo sami da regulišemo svoje glavne funkcije. Tako da, Pa to je vagus je super. izuzetno važan. Probaću odmah večeras. Znači, Probaj, 30, zaspaćeš. 30 do 60 30 do sekundi. 40, 50, Aha. maksimum, idealno bi bilo minut, ali ako je nekom naporno, znači od 30 do 60 sekundi koliko možeš. Znači, u jednu stranu, pa u drugu stranu, i vidjet ćeš kako se sve smiruje, počinješ da zevaš i toneš u san. Super. Ok, ajmo malo popričat o školi svjesnog života. Ja, Jel može? Ajde, da. reci nam nešto više o tome, to mi zvuči baš super. Šta je to? Toliko se radujem toj školi, to je došlo meni inspiracija, naravno, kao i sve što radim, radim iz inspiracije. Ništa ne planiram, ne smišljam unapred, kako, šta. Pusti mi, samo mi dođe ideja. Škola svesnog života, zašto je to meni došlo kao ideja? Kada se uđe u transformaciju i kada ljudi zaista žele da promene nešto u svom životu, najvažnija stvar je ta doslednost. Znači da primenjuju stvarno, dosledno, svakodnevno određene vežbe, metode, šta god se odluče. Jer bez toga nema ničega. Svi kraći neki programi koje imam su odlični, ali šta se dešava? Pa posle 3 meseca,
ako se i dalje ne ostane u toj praksi, um te vraća na staro. Znači, um te vraća u one stare neke programe i manje više se vraćaš u neki stari mod. Potrebna je doslednost i potrebno je da to traje ipak vremenski malo duže. I ja sam zato osmislio ovu školu koja će trajati, imamo ukupno 24 radionice. Znači, 5 meseci će trajati i nema teme koje se nećemo dotaći. Apsolutno. Pritom, sve što radim, radim intuitivno, radim po osjećaju i ljudi će sigurno dobiti ono što im je potrebno baš u tom trenutku. Znači, škola je zamišljena tako da imamo 24 radionice vikendima, otprilike na 2 sedmice, po 2 dana, znači vikend će biti, razne teme, apsolutno sve što njima bude zanimljivo ćemo raditi. I jako važno da razumeju, ovo nije još jedna od edukacija. Ovo nije edukacija. Znači, nemojte da, jer meni ljudi kažu, ja bi tako rado, ali već idem na jednu edukaciju, pa će mi 2 edukacije biti puno. Ovo nije klasična edukacija. Znači, kao što sam rekao, neću vas učiti nove mentalne stvari. Naravno da ćemo razgovarati, daću vam neke nove možda informacije za vas, korisne metode, vežbe i tako dalje. Ali pre svega ćemo raditi na unutrašnjem radu. Ono malo pre kad kažeš uđi unutra. E, ulazit ćemo unutra. Znači, svako će na najdubljem nesvesnom nivou osvestiti sebe, upoznati sebe, spojiti se sa sobom, dobiti odgovore, dobiti rešenja i jednostavno će početi stvarno da živi život iznutra, iz ljubavi. Već smo pričali da život može da se živi iz ljubavi ili iz straha. Jedino život iz ljubavi je život taj, pun poverenja u sebe, pre svega, jer ti si taj život i na tome ćemo najviše raditi. Znači, moj cilj je da posle tih 5 meseci ljudi zaista počnu da žive svoju pravu, istinsku svrhu, da dođu ponovo do svoje autentičnosti, da se sete ko su, da se sete zašto su ovde, šta je njihov cilj, šta je njihova misija i verujem da ćemo u tome uspeti. Znači, nešto potpuno novo, drugačije, nije klasična edukacija, ali verujem da treba svima, ali zaista svima. Sad, naravno, ko je spreman, ko oseti ove moje reči, ja sam tu. Generalno, grupa je nakon našeg drugog podcasta gotovo popunjena, ali bit će mesta još. Tako da, ja se stvarno svima radujem koji izaberu ovo za sebe, jer sam siguran da će transformacija biti potpuna. Apsolutno, ali postoje neki ipak mali uvjeti uspjeha za potpunu transformaciju, a to su dosljednost i prisutnost. Je li tako? Da budeš Tako je, prisutan zapravo. doslednost. Doslednost, znači, nijedna metoda neće tebi da transformiše život, nijedan učitelj, znači, niko nema čarobni štapić u tvom životu, ako ti ne primenjuješ to što ti neko da kao metodu, kao rešenje. Znači, bez primene, bez spremnosti, nema transformacije. Ljudi misle da će doći kod mene i da ću im ja transformisati život. To ne ide tako. Ne ide tako. Znači, da, postoji taj moment koji se zove rad, ali to nije težak fizički rad. Taj rad postaje gušt kad ti vidiš rezultate, kad osetiš u sebi promenu. Ti onda jedva čekaš da to nešto radiš i onda to postane tvoj način života. Tako je, ništa bez rada. Ništa bez rada. Ništa. Ajmo za kraj sumirat najave svih tih programa. Nekako da zaokružimo sve to skupa. Znači imamo prvo za par dana neku Zoom sangu, je li tako? Jeste, za par Zoom dana seminar. imamo, jeste, za par dana imamo trening za 5 metode uživo na Zoomu, od 2. do 4.8. To 6 5 metoda, pristup kasnije, odmah posle toga grupi, kad se izvežba dobije se sertifikat, znači postajete 5 praktičar i zapravo dobijate metode koje će vam zaista transformisati život. Zatim, nakon toga, od 9. meseca kreće škola svesnog života, gde vas zaista onako čekam otvorenog srca. Od 13. do 15.9. još jedan trening za 5 metode,
s obzirom da je sad leto, pa dosta ljudi je tražilo termin u 9. mesecu zbog odmora i tako dalje, tako da će biti još taj jedan termin. Takođe, od 9. meseca krećem sa jednim divnom idejom mesečnih druženja u vidu jedne uživo radionice na Zoomu, gde ću ja bukvalno, pa na neki način kanalisati, odnosno iz te neke visoke svesnosti će ljudi dobijati potrebne informacije u tom trenutku. Znači, bit će interaktivna radionica, razgovarat ćemo na sve teme koje ljude bude zanimale, dobijat će ideje, tako neke, kažem, informacije uživo. I uz tu radionicu još 3 puta u toku tog meseca će biti samo meditacija, 15-20 minuta, jedna vođena meditacija, energetski, za isceljivanje, za opuštanje, za oslobađanje od misli, mir, i ceo taj paket će biti, znači, na mesečnom nivou, od 9. meseca. I to je to, od 10. meseca kreće ponovo onaj čuveni program 6 nedelja transformacije, koji je ljudima napravio neverovatne promene. Krećemo ponovo. Kome je daleko da čeka 10. mesec, on može da ga poruči i sada u vidu online programa, ali ako želi uživo, od 10. meseca. I kako sam već rekao, da ja od 1.9. živim u Austriji, da? U Berlinu. Vienna Calling. Krećem sa uživo tamo radionicama od 9. meseca, znači bit će otprilike na mesečnom nivou uživo radionice u Beču. Svi koji ste tamo, koji ste blizu, i Slovenije, i Hrvatske, pa sve je to blizu, je li tako? Dobro, da. Došli u Beč. Super, super. Naravno, individualni, svašta. Kod mene je stvarno sve. Znači, od 9 do 999 eura, što bi rekli, ali stvarno, znači, sad je stvarno pitanje koliko je ko spreman i koliko ko zaista želi promenu, a koliko ko želi samo da, eto, mi piše da se žali i da ja potvrdim kako je njemu teško u životu. To sam prestao da radim, tako da vrlo brzo osvestim te ljude, da, da, da. Ovo nije mesto za to, ja sam tu da ti pomognem da se transformišeš i da živiš bolje, a ne da potvrdim tvoju ulogu žrtve. I šta sam time uradio? Ništa. Zato mogu ići sa friendom na kavu, možemo da potvrđivati jedno drugom koliko je ko slobodno. Žrtva i ko će biti veća žrtva. Ko je veća žrtva, da. Naravno, sve ovo postoji dalje ona mogućnost mog individualnog rada sa mnom, to su ciklusi od 3 ili 5 termina, u zavisnosti koliko ko ima tema i na čemu želi da radi. U ovom trenutku se zakazuje za drugu polovinu 9. meseca, do tada sam pun, tako da ja sam tu, ljudi, znači, tu sam za vas, ovo obožavam da kažem, ali ne mogu umesto vas. Vi ste ti koji moraju da rade. Ja sam tu da vam pokažem šta. Super, bome, kod tebe je stvarno puno toga. Odakle tebe energije toliko? životna energija. Ja je koristim... Znači ti potpunosti koristiš, a? Potpunosti, da. Super, da. Super. Ajmo još, Nenade, ka šta je i Red na Atma podcastu jedna inspirativna za kraj, zaključna. Evo ovako, ovo neće biti poruka za kraj, ovo će biti pitanje za kraj. Dokle misliš da čekaš i kad misliš da počneš da živiš? Da li misliš da ćeš večno ovde živeti? Tvoja duša je večna, ali tvoje telo nije večno. I te kako ima rok trajanja? I ako sad pomisliš da ćeš imati sreće da doživiš 70-80 godina, sad možda imaš 40. Tih 40 što ti je ostalo, pola ćeš prespavati, znači ostaje ti 20. Od tih 20 pola ćeš provesti na nekom poslu. Ostaje ti 10 godina života. Da li si svestan koliko je to malo? Pomisli na nešto što se desilo pre 10 godina, kao da je juče bilo. E tako će doći i tvoj kraj na ovoj zemlji. I kako ti misliš tog poslednjeg dana, kad se osvrneš na svoj život, šta ćeš reći? Sve sam propustio i sve sam promašio. Ili, wow, živeo sam, stvarno sam živeo, pa makar i 5 godina. Makar i 5 godina, ali sam stvarno bio ono ko jesam i stvarno sam osetio svu lepotu i svu puninu ovog života i nije mi žao, idem sad dalje. Šta želiš da osjetiš svog posljednjeg dana? Znači, odluka je uvek samo na tebi.
Ja sam tu, ali ne mogu umesto vas. Tako da čekam vas da se stvarno probudite i da osjetite koliko je zaista ovaj život predivan. To bi bilo to. Savršeno, znači savršeno. Baš evo i mene se inspirira da sad još Da se javiš više da naučiš pevat. ono, sve, puno ti hvala. Ovo je stvarno bilo, mislim, očekivano od tebe, ovako gomila novih Ali ne inspiracija, može da bude informacija. drugačije kad si ti tu. Mislim, to je A, stvarno slušaj. tako. Mi smo jedan onako Mi smo spoj na višem nivou. jedan dinamični duo, dinamični duo. Da, da. Puno hvala. Evo, želim ti uspjeh na svakom polju, svim tim Hvala. tvojim poduhvatima i u preseljenju i u novoj fazi života u Da. Beču. A mi se vidimo nekom drugom prilikom i Da, puno ti sljedeći hvala. put svako novo druženje će biti sa te nove lokacije, ja se jako radujem. Da, Hvala da, da. vama zaista na prilici da se družimo i da dođemo do ljudi i eto, dajemo zajedno jednu nameru da dosegnemo stotine hiljada ljudi i da se ljudi probude. To bi mi bilo onako divno, divno zaista. Neka bude tako. Hvala. Hvala, ljubim vas Hvala tebi. puno i vidimo se. Laku noć. Ćao.